Smeštena u bajkovitom okruženju pod planinom Gučevo, Banja Koviljača jedna je od najlepših i najlekovitijih u našoj zemlji. Ovaj kraljevski kompleks koji su početkom 20. veka podigli Petar I. Karađorđević i njegov sin i naslednik Aleksandar I. poslednjih decenija je propadao. Međutim, preporod nastupa 2016. godine. Čuveni kurs salon, simbol Banje, umesto ruševine, ponovo je zdanje vredno divljenja. U obnovu je uloženo 240 miliona dinara. Bio je maltene pred urušavanjem. Vi naprosto ne biste mogli da vidite, ako sada stojite u ovoj balskoj dvorani, da su tu bile gnezda od ptica, da je drveće maltene raslo kroz prozore. I 2018. godine on je bio spreman za otvaranje i da ga je lično otvorila naša premijerka Ana Brnabić, da je bilo ovde prepuno gostiju koji nisu mogli da veruju da li je to ista ona zgrada koja je dojuče bila jedna ruševina. Ime je dobio po bečkom kursalonu. Tu se 30. godina dolazilo na balove, ali i u prvu kockarnicu na Balkanu. A danas? Neki poslovni ručak, intimni ručak, ono je malo veće, čak mogu da budu i svadbe, rođendani. U velikoj sali se održavaju i svadbe i svetosavski bal. Ako smo ono između dva rata nazivali zlatnim godinama Banje Koviljače, ja često volim da kažem da su ovo druge zlatne godine. Posle Karađorđevića najviše uloženo u poslednjih, recimo, 3-4 godine. Veliku rekonstrukciju 2016. dočekalo je i jedino izdvojeno odeljenje za rehabilitaciju dece na ovim prostorima. Kompletna obnova je koštala oko 15 miliona dinara. Kompletan nameštaj za dečje odeljenje je finansiralo Ministarstvo zdravlja i to je bilo 4 miliona dinara. Uvek znamo koga možemo da pozovemo za pomoć i nekoga da se oslonimo. A opet ta ista država nam je stvorila uslove da možemo da radimo tržišno. Dobili smo mogućnost da napredujemo u svojoj struci, da idemo na kongrese, da radimo u najlepšem delu bolnice i da našim malim pacijentima pružimo vrhunsko fizikalno lečenje. Sada imaju najsavremenije uslove za izvođenje terapija. Svaka soba dobila je kupatilo, televizor i internet, a opremljen je i jedan zaseban apartman. Pa ovo je bilo kao da čovjek uđe u zamak. Znači, stvarno je sve fantastično i mnogo je značajno za decu i roditelje. Većina stanja zahteva da dete bude samo sa svojim pratiocem, tako da pratilac može da se posveti detetu maksimalno, ali i postoji potreba da dete ima neki mir i dobre uslove rada. Dolazim ovde već duži niz godina, jer imam dete sa smetnjama u razvoju. Sve terapije su dostupne, terapeuti su vrhunski, zaista. I vidi se, svaki put kada boravim ovde, vidi se promena. Bila sam u pozitivnom šoku kada sam došla, kada sam videla kakvi su zaista uslovi. Jer vi imate kupatilo u svakoj sobi, svakodnevno čišćenje sobe, higijena na vrhunskom nivou, svo osoblje izuzetno ljubazno, izuzetno kvalitetno. Već tri decenije svoj doprinos ovom timu stručnjaka daje i jedan od vodećih dečijih ortopeda u Srbiji. Ja dolazim ovde otprilike dva puta mjesečno. Ovo je zaista veliki napredak. Napredak je u smislu prijema pacijenata, u smislu smještaja pacijenata, u smislu opreme koje je dijagnostičke i terapijske i u smislu svega što se pruža ovoj djeci kada ovde dođu. A i turistička ponuda u Banji Koviljači sve je bolja, kako u pogledu smeštaja, tako i sadržaja. Postojeći wellness centar smešten u zdanju iz 1908. biće proširen za još 2000 kvadrata. Za obnovu i opremanje novog bloka država je izdvojila 2,5 miliona evra. Mi ćemo dobiti još jedan bazen, otvoreni bazen, veći od postojećih bazena koji se trenutno ovde nalaze. Sauna svet koji će imati izlaz na ovu terasu prema parku. Zatim konferencijska sala i 25 apartmana. Restoran koji će biti takođe samo dostupan za te goste koji budu smešteni kod nas. Ulaže se i u dobre puteve, pa je Banja tako dobila i dugo očekivanu pristupnu saobraćajnicu. Dobila je pravu namenu i spojila Banju Koviljaču sa magistralnim putem Mali Zvornik Loznica koji prolazi nepuni 450 metara od bolnice, a do koje je ranije trebalo više od 2,5 kilometra. Takođe, obnovljeni su i putevi do planine Gučevo i ka Malom Zvorniku. Za Banju je značajno i to što Loznica uskoro dobija novi pravac ka Valjevu, a uveliko se rade brza saobraćajnica i autoput koji će je povezati sa Šapcem, Rumom i Novim Sadom. Nikolina Berga, Televizija Pink.